Fudbaleri Šumadije su seriji od 5 utakmica bez poraza, 4 pobede i ono što je posebno karakteristično za ovaj period iza nas, osim dobre igre, jeste i čvrsta odbrana i efikasnost. Šumadija u tih posljednjih 5 mečeva nije primila gol. Naš sagovornik Dejan Petrović konačno je što se tiče vaše ekipe granulo sunce, jeste da su vremenske prilike napolju takve kakve jesu. Koliko ste zadovoljni igrom svoje ekipe u poslednje vreme? Pa dobro, kao što ste i sami rekli, svi ti pokazatelji daju nam za pravo da treba da budemo zadovoljni. Međutim, neki gorak ukus, što se kaže, je tu još uvek, jer dobro odrađene pripreme koje su za nama dale su nam neki, što se kaže, vetar u leđa da ćemo u tom prvenstvu startovati kako treba, biti neporaženi do ovog kola. Međutim, mi smo startovali, kao što znate, jako loše to prvo kolo i to je ono što nam je još uvek kost u grlu, što se kaže, i ne da nam za pravo da budemo potpuno zadovoljni. Međutim, fudbal je takav, mora da se igra dalje, mi smo 4 utakmice vezali, pobede, nastavit ćemo, nadam se, i dalje sutrašnjom utakmicom protiv Rabrova, da nastavimo tu seriju, da popravimo naš plasman i da se učvrstimo, što se kaže, malo u vrhu tabele, što će nam dati za pravo da u narednim utakmicama budemo pravi. Prihvatili ste veoma težak zadatak, bez obzira što možda to niko neće da prizna, pritisak je bio poprilično, još uvek je veliki da se Šumadija za kratko vreme, odnosno za jednu sezonu, vrati ponovo tamo gde mnogi kažu jeste i mesto. Koliko je to uticalo na vašu ekipu? Jeste, pravo ste, to je možda i najveći problem bio naše ekipe, jer utakmice koje smo mi odigrali, kao što sam rekao malo pre u pripremnom periodu, protiv jakih rivala, protiv mnogo jačih rivala nego što su trenutno rivali u ovom rangu takmičenja, gde smo igrali rasterećeno, gde smo bili lišeni te neke rezultatskog imperativa, mi smo pružali najbolje partije. Međutim, kad je došlo prvenstvo, to prvo kolo, osetio se taj pritisak, osetilo se, znači, to neko moranje, da mi, znači, moramo da ispravimo neke greške koje su bile u prethodnom periodu, taj veliki bodovni zaostatak, nismo imali pravo na grešku i kao što to biva, greška se uvek desi, tako da u najgore mogućem trenutku to je bilo to prvo kolo i bilo je to kako je bilo. Još uvek se to prvo kolo, znači, još uvek se dešava kod nas, što se kaže, osjeća se to kod nekih igrača koji su trebali da nam budu nosioci igre, oni su još uvek u krizi, ali polako se vraćaju i nadam se da do kraja prvenstva će biti i pravi, već u narednim utakmicama, naravno. Raspoloženje može da se menja kao i vremenske prilike napolju, sunce, kiša, sneg, ono što je karakteristika, kažu, igre Šumadije u posljednjih nekoliko meča, oni koji su je gledali, posebno ova 2 meča, kažu da igra presing i da igra uglavnom na polovini protivnika. Kako ćete se suprotstaviti lideru na tabeli ekipi RSK koja dolazi sutra već u Aranđelovac? Naravno, mi ništa nećemo menjati što se nas tiče. Mi ćemo igrati kao i što smo do sada igrali, mi se ne prilagođavamo protivniku, već, znači, težimo da mi budemo ti koji će, znači, diktirati ritam i tempo. Drago mi da čujem to što ste sada rekli, da su neke pozitivne stvari viđene. Trudit ćemo se, znači, sutra da mi budemo ti koji će, znači, diktirati tempo, da budemo ta ekipa koja će, znači, se pitati na toj utakmici. Respektujemo to Rabrovo, znači, nisu oni slučajno tu gde jesu, ali ništa više od toga, znači, očekujem da moji momci sutra izađu i da pružimo jednu partiju koja će obradovati navijače i dati nam za pravo sve ono što smo, te ambicije koje smo gajili pred početak prvenstva, da su s pravom. Nećemo mi da vam namećemo imperativ, ovo je prilika da se približite vodećim ekipama. Rabrovo ima 41 bod, Šumadija 31 u dosadašnjem delu sezone, u prvom delu ste triumfovali na gostujućem terenu u rezultatu 1:0. Imate li informacije da se taj tim promenio odnosno na prvi deo sezone? Pa jeste, ta ekipa je i pojačana u toku zimskog prelaznog roka i imaju kvalitet, pogotovo što su iskusna ekipa koja ima superligaško iskustvo, imaju tu par igrača koji su igrali već i Superligu. Međutim, opet kažem, znači, nije to ekipa koje mi treba da se plašimo, respektujemo ih, ali jedna šansa za nas da probamo da ispravimo neke stvari koje smo propustili u toku prvenstva, da baš protiv lidera pokažemo da smo pravi, i naravno, znači, da se približimo tom vrhu tabele, što nam je ostalo bi cilj da se nađemo, znači, u tom vrhu. Jeste taj veliki bodovni zaostatak, Šumadija ne zaslužuje da bude
ne na ovom mestu, nego ne zaslužuje da bude u ovom rangu takmičenja, ali sticajem okolnosti, kao što ste sami rekli, veliki bodovni zaostatak, neke stvari koje su u prošlosti bile kakve su bile, nama je zapalo to da probamo da popravimo, da ova polusezona bude prava, da pokušamo nešto i ja kao trener se ne predajem i nadam se da do kraja prvenstva, znači imamo 8-9 utakmica, dok god postoji neka teoretska šansa da možemo da ugrozimo te timove, mi ćemo ići do kraja, znači da probamo to da doradimo. Jedno od poslednjih pitanja, je li i to problem što Aranđelovčani koji dobro poznaju fudbal i vole Šumadiju, stalno pocenjuju ligu i ekipe sa kojima Šumadija igra? A zapravo i tu ima neko kvaliteta. Pa naravno, svaka liga ima neku svoju, što se kaže, draž. Nije slučajno Šumadija tu gde jeste, mi moramo da se potrudimo, znači da te stvari popravimo. Uprava kluba je po meni, po mom mišljenju, znači na jednom pravom putu, da u dogledno vreme Šumadija se vrati mesto gde pripada, treba vremena za to, ne može preko noći neke stvari da se poprave. Ova ekipa ima kvalitet uz neka određena, znači, pojačanja u daljem toku prvenstva, znači može da se vrati u rang u kome pripada. Pitanje koje nije za trenera, ima neke nade da Šumadija može dobije i neke bodove za zelenim stolom. Kako napreduje ta priča? Imate li informacije? Pa pravo da vam kažem, ne znam šta se tu dešava, nije to do mene. Ono što je bitno, znači ja gledam teren i da pripremim igrača. Mnogo me približilo Šumadiju. Naravno, svi se nadamo, što se kaže, ajde da nas pogleda i one od ozgo, pa da dobijemo, što se kaže, neke bodove koje možda smo trebali za zelenim terenom da ostvarimo, a nismo, tako da vidjet ćemo. Znači nije do nas. Zdravstveni bilten ekipe, kartoni, kakva je situacija uoči sutrašnjeg meča? Kartone nemamo, ali imamo povrede dvojice igrača, Krstovića, napadača i Marka Milovanovića, koji su povređeni i najverovatnije na njih nećemo moći da računamo za sutra. Svi ostali su spremni i nadam se da će pružiti maksimum i da pobedimo sutra. Da podsjetimo za termin utakmice i da pozovemo publiku. Naravno, zahvalio bi se ovim putem i navijačima da prethodne dve utakmice što su nam pružili podršku, prijalo nam je to, koristilo nam je i nadam se da će sutra u velikom broju doći i pružiti podršku i meni i momcima i mislim da nam je u ovom trenutku to potrebno, da nastavimo ovu seriju i da Šumadiju, što se kaže, malo bolje predstavimo od onoga što je bilo u prošlosti. Veliko hvala i puno uspeha u nastavku sezone. Hvala i vama.